Dobrodošli, drage ribe. Mesec Marti i energija meseca Marta za vas mogu biti možda malo intenzivnije, doneti neke iznenadne preokrete, neočekivane situacije koje će izazivati onako burnu reakciju kod vas ili ćete možda vi izazivati burne reakcije kod drugih ljudi. Ovako dosta sam razmišljala sad upravo o ovom otvaranju šta zbog ovog saveta koje daju karte. Generalne energije govore o nagomilanim stvarima, o nečemu što je tinjalo već neko duže vreme, što ima veze sa autoritetima. Sad zavisi na kojoj ste vi poziciji. Mislim, svako od nas je autoritet nekome, a neko je nama autoritet. Tako da, jel, gde ste vi sad tu, znaćete vi sami najbolje, ali postoji mogućnost da ćete se ovog meseca suočiti sa nekim nerealnim zahtevima, sa osjećanjem da želite da zaštitite na neki način sopstveni autoritet, sopstvenu poziciju, imat ćete možda utisak da neko želi da vam nešto otme ili neko stalno nameće neka očekivanja ili zahteve, bilo na poslu, bilo na privatnom životu, koje je teško ispuniti, jel bi ih hteli i sada i odmah i to sve. Dakle, tako neke malo eksplozivnije situacije se mogu dogoditi u toku ovog meseca. Ako je to neko onako baš intenzivno osjećanje, nešto što vi ne možete da promenite, mislim da možete promeniti, zato što ćete vi imati dovoljno mudrosti u sebi i znate, već imate neko iskustvo i moći ćete da se nosite sa situacijama. Nemojte dozvoliti da se nešto nagomila, bilo da je u pitanju vaše sopstveno nezadovoljstvo, bilo da je u pitanju nezadovoljstvo drugih ljudi. Dakle, oprez neki u komunikaciji i interakciji uopšte sa drugim ljudima je onako poželjna sada, zato što, pogotovo ako već primetite da je neko malo više nezadovoljan, isfrustriran, obratite pažnju na to kakva su vaše očekivanja od drugih ljudi, jer ono, ne znate kako će oni reagovati, da li su u stanju da ispune vaše očekivanja ili ne. Dakle, oslonite se više na sebe, upravo u ovom nekom periodu. Generalno, komunikacija sa drugim ljudima, svaka vrsta interakcije će biti jako bitna. Sada savetujem jedan, a ne kažem oprez, ali nekakvu uzdržanost, pogotovo kada su neka očekivanja u pitanju, bilo vaša, bilo njihova, tu može doći do nekog nezadovoljstva. Najbolje je odmah rešiti onako problemčiće kako se pojavljuju. Teškoće se može naići ako je to nešto što traje već duže vreme, pa se to neko nezadovoljstvo nagomilalo, pa niko tu ništa nije iskazao i onda se desi neka sitnica, pa se onako previše burno reaguje zbog neke sitnice koja je onako povod, ali naravno nije uzrok. Tako da obratite pažnju na te energije kao ispod koje su nevidljive, a postoje negde, bilo u poslovnom okruženju, bilo u privatnom. Uglavnom u poslovnom, mogu reći. Ili na nekom vašem ličnom nivou, znači gde je vaše nezadovoljstvo već akumulirano dugo, pronađite neki dobar način da se oslobodite viška stresa, viška neke energije koju imate, napetosti koja se može pojaviti u toku ovog perioda. Dakle, pronađite zdrav način da se vi sa time nosite. Također, nemojte dozvoliti da vas ophrvaju osjećanja i ono loše negativne energije od drugih ljudi. Dakle, ne mora značiti da će neko prema vama biti loše zao neprijatelj, ali jednostavno možete osjetiti, pokupiti onako ako ste u društvu nekih vrlo neprijatnih osoba ili nervoznih osoba koji u sebi imaju možda neka loša osjećanja koje ni ne pokazuju, ali vi možete onako intuitivno osjetiti to i pokupiti tu tugu, nezadovoljstvo, frustriranost, znači ta neka loša napeta osjećanja koje vas mogu opteretiti na nekom, da kažemo, podsvesnom nivou, pa vi se osjećate loše i napeto i stresno iako nemate razloga za to. Dakle, pronađite način da se onako malo iznutra zaštitite od svega toga, dakle ne bi bilo loše već da praktikujete neki onako ritual čišćenja od negativne energije, barem jednom u toku ovog meseca, ako vam to prija, ako to i inače radite. Dakle, zaštitite malo svoju energiju i pronađite način da se ili zaštitite, da to tako ne prijanja za vas, ili jednostavno naćete način da se toga oslobodite, da ne biste pravili haos u sopstvenom životu, ono bez ikakvog razloga i potrebe, ili sebe opterećivali tako nekim stvarima.
Sad, ovako, na polju posla vi možete u ovim nekim možda turbulentnim, ajde kažemo vremenima, ali u nekim situacijama možda škakljivim, možete pronaći neki jako dobar način da sebe u najmanju ruku zaštitite od neprijatnosti daljih, dakle sprečiti da se neka neprijatna situacija loše odrazi po vas. Ili čak možete pronaći tu i neki način da vama bude dobro, da ajde kažemo u najmanju ruku nećete biti nešto oštećeni, uznemireni, ili ćete možda čak pronaći i nešto jako dobro za vas u nekim onako škakljivim situacijama, da kažemo, vezano za posao. Čak može vam to poslužiti kao neki motiv da vi pogledate ovako malo i sa strane neke druge poslove ili iz nekog drugog ugla čitavu situaciju, možda kompaniju u kojoj radite ili delatnost kojom se bavite. Dakle, iz nekog potpuno drugog ugla možete sagledati nešto i uvidjeti da tu postoji nešto jako dobro za vas, poželjno, nešto što želite, i možda čak preduzeti prve korake da do tog nečeg željenog i dođete. Ne očekujte brze rezultate, doduše, ali već neki prvi koračići, razgovori, skupljanje informacija, dakle šta god, znači sadite sad neka semena, uspostavljate kontakte i tako. Dakle, koristite neku svoju mudrost. Na polju emocija opet je ovako generalno kako već ovo sve može izgledati i uticati na emocije. Pa sad najbolje ako imate partnera, postoji onako moment da će biti više intenzivnijih strasti, što može biti jako dobro, lepo i prijatno. Savjet je da se izbjegavaju ovako neki konflikti. Dakle, ako možete, ako postoje neki dugogodišnji problemi ili dugotrajniji problemi i želite da ih ono najzad raspravite, ne moraju biti čak ni problemi, mogu biti jednostavno neke, ajde kažemo, sitne nelagodnosti koje postoje možda već neko vreme. Pokušajte da ih razgovarate, da ih rešite razgovorom kada ste oboji negde smireni, kad ste konstruktivno raspoloženi i tako. Jer nešto na prečast se možda neće ni rešiti. A postoji mogućnost da budete malo isfrustirani i onda odjednom saspete ono partneru u lice sve, ili čak vaš partner vas može iznenaditi zato što će pokazati nekako svoju ono napetost u nekom trenutku neadekvatno, jel, trenutnoj situaciji. Upravo zbog nečega što se onako skupljalo već duže vreme, a čak se može desiti da uopšte nema i nikakve veze sa vama. Dakle, delikatan period kroz koji ćete vi proći dosta dobro, ali budite svesni toga da vreme igra onako ključnu ulogu i bit će ovako jako bitan faktor upravo u ovom periodu. Vreme sad. Vremenska ograničenja, vremenski ciklusi, sezone, šta ja znam. Dakle, sve što je vezano za vreme će vam biti bitno iz nekog razloga. Savjet ovako koji karte daju za ovaj period je upravo nedonošenje nekih odluka i neuvođenje nekih novina čini da se nekako vratite u krug. Ukoliko postoji neka ideja, nešto što stalno prebirate, znači vrati se sve nešto jedno te isto, onako ne nalazite neko rešenje, čini vam se kao da idete u krug po nekom pitanju životnoj oblasti, šta god. Ne brinite, naći će se rešenje problema. Znači svakako će doći nešto novo što će pomoći da se problem reši ili da se vi oslobodite napetosti koje, ja kao i svi mi kad smo nešto suviše nervozni i tako, dešava se da nam se misli stalno vrte u krug i tako dalje. I ne pronalazimo neko rešenje, ne znamo kako da neku situaciju razrešimo ili tako. Znači, ali u pitanju je neko vreme, dakle vi ste u nekom vrlo prelaznom i prolaznom periodu, dakle ove neke situacije koje se dešavaju sada će proći, vreme je tako da se menja. Iako sada trenutno ne vidite neko rešenje, izlazi iz neke situacije, verujte da će se to rešenje pojaviti, znači u pravo vreme će se prave stvari dogoditi, prava vrata će se otvoriti i ući prave osobe u život i tako dalje. Dakle, bit će sve rešeno na najbolji mogući način kad dođe trenutak za to. A u međuvremenu gledajte da se ne nervirate puno zbog stvari na koje ne možete da utičete nikako, a još manje zbog nekih stvari koje su se možda dogodile jako davno. Dakle, nemojte sebe gristi bez potrebe zbog toga što
smatrate da ste možda doneli pogrešnu odluku pre 100 godina i tako dalje. Dakle, nema razloga da sebe mučite zbog ničega. Opustite se, uživajte u životu, onom lepom i dobrom što postoji upravo sada trenutno oko vas. Tako, ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Hvala vam što ste ga odgledali. Želim vam svako dobro.